Dobroveče, ja se pridružujem mojim mlađim kolegama u izražavanju velikog zadovoljstva što ste došli u tako velikom broju i takođe se zahvaljujem festivalu što ste nas pozvali da budemo sa našim filmovima na ovom otvaranju, odnosno da festival otvorimo. I sad, moj film je dug 100 minuta, pa ću ja da budem vrlo kratak. Vi ste sigurno čuli, a neko je gledao, da smo pre 3-4 godine napravili jedan film o tome kako ko su i kako se osjećaju, šta su proživjeli i šta su im namere migranti koji idu kroz balkansku rutu, znači sa juga Srbije, skroz dole od Novog Pazara, pa do, razume se, granica Evropske unije, Mađarska, Hrvatska. Film se zvao Destinacije Srbistan i on je dosta dobro prošao i kod nas, a išao i u mnogim zemljama. I razume se, mene je interesovalo šta se sad sa tim ljudima koji su prošli jedan tako, može se reći, pakleno rizičan put da izbegnu s jedne strane rata, s druge strane bedu, preko svih tih granica, šta se sad sa njima dešava kad dođu do svoje destinacije, tamo gde zaista hoće da ostanu i da na neki način promene i način života svakako, a i veliki deo drugih stvari od tih vrednosti, recimo društvenih sistema i tako dalje. I u Austriji sam pronašao zainteresovanog producenta, kome se je ovaj prethodni film dopao, tako da smo mi snimili ovo što ćete danas gledati. I sad, pošto je Nena imala priliku da vam se obrati posle gledanja filma sa nekim objašnjenjima i tako dalje, ja neću dalje ulaziti u film, gledat ćete ga, ali posle filma, ako je bilo ko zainteresovan ili da nešto komentariše, ili da razgovara sa mnom, ili da nešto pita, ja ću biti tu. Dakle, jesi rekli da, ja kažem da je festival otvoren. U svakom slučaju, naš festival počinje, otvoren je i želim vam prijatne projekcije.